Sova, stvarno va Ratkoslava sam malo počela srat. Ne, sad iskreno je počela srat. Ideš, brate, opet, vidi, opet Simi ti je dao tu neku pažnju, razumijem, sve okej, okay, iako je bio smrad prema tebi, ali šta ti ideš sad među njegovom konkurencijom, ideš fališ njegovu konkurenciju, ideš po tuđim streamovima, brate moj, pa i ako ti je Sim ispao prema tebi, kakav je takav ispao, pa de onda radi respekta nemoj ići na njegovu, na njegovu konkurenciju. Koje pičke mata ne ideš, kod čode, kod ovo, kod ono, kod... Ovo mi je malo sad shit. Svaka čast, braća, 3 sata se odvojio da kaže realno priči svoje mišljenje, meni malo palo u očima iskreno. Pa ne znam, glupo je, ono... Vidi, ne znam sad pozadinu šta je između nje i Simija. Ne znam pozadinu, ne želim da komentarišem, znaš. Ne mogu da ulazim u te neke privatne stvari. Ali šta ona sad ide kod čode na stream, žali se tamo kako je 1000 dolara spičila na ovo, fali baku, fali ovo ono, šta je, ono, Simi te prije svega nasmio te, dao ti je pažnje. Dao ti je mnogo toga. Iako ona to ne... Ona potencira da nju boli kurac za tome. Na onaj live što smo gledali pre 2-3 noći. Njen live onaj od 20 minuta. Potencira na to. Boli me više kurac za pažnje, za ljude što mi doniraju. Boli me za ovo, boli me za ono. Pa što ideš onda koje pičke mata neko čode? Čoda ga je slomio tu jer je upalio stream sa njom. Pa ne znam, brate moj, ja bi ne bi nikad doveo na svoj stream, iskreno. Nikad bi ne bi doveo na svoj stream da pakosim, kako da kažem, Simiju, jer brate, ono, glupo je, to je glupo malo. Ne bi stvarno nikad doveo da, ono, možda na ume da pričam o drugim stvarima, ali u vezi te situacije ne bi nikad uzmo pregleda na tome. Jer ja kad uzmam preglede, ja uzimam na svoj content preglede. Ne zanima me, znači, ono... Sada ja nju, znaš, da tipka tamo, ej, ajde vamo kontaš na moj content da komentaršemo Simija ovo ono, ba daj ba, kontaš ba. Ne, brata, ako nju Simi respektuje, treba i ona njega da respektuje. Pa glupo je sad ovo malo. Čekaj da vidim prije. Da se može gledat ranije.